Zamisli da ti vezivanje pertli bukvalno postane napor, da se budiš sa osjećajem da nemaš vazduha, da kašlješ, izbacuješ slajm, a svi ti govore, ma to je možda do godina, do kondicije, do stresa, pa ništa nije od toga. Vrlo često je to obrazac koji vodi ka jednoj od najčešćih, a najpodcenjenijih bolesti disanih puteva, a to je HOBP ili hronična opstruktivna bolest pluća. I sad ono najvažnije, znači HOBP nije presuda, nije sramota i nije bolest samo pušača, ali jeste bolest koja napreduje izuzetno ako pušite. Danas ću vam pričati o tome šta se stvarno dešava u plućima, kako se postavlja dijagnoza, šta medicina realno radi, šta ti možeš da uradiš pametno i šta je opasno raditi na svoju ruku. Zato ostanite do kraja, lupite like, pretplatite se na kanal ako niste i pošaljite nekome kome bi ova tema bila interesantna i značajna. Znači, hronična, kada kažemo, znači da se razvija godina. Opstruktivna znači da protok vazduha je sužen. Plus bolest pluća, problem je u disanim putevima i vazdušnim kesama ili alveolama. Sada, kada pričamo o HOBP-u, on je faktički kišobran i taj termin najčešće obuhvata dve slike koje se često prepliću, a to je hronični bronhitis gde dominira produktivni kašalj i višak sluzi i emfizem gde dominira otežano, da kažemo, disanje, naročito izdisanje i vazduh ostaje zarobljen u plućima, jer su vazdušne kesice oštećene. Pa, neki ljudi misle i imaju stvarno stanje da se dešava čak i da se preklapa sve ovo sa astmom, ali osnova HOBP-a je dugotrajno oštećenje i upala. Eto da rezimiramo, što bi rekli. Znači, šta se dešava u plućima? Kada gledamo pluća, u dnu se nalaze alveole, ali ih zamislite kao grozdove. Njihova glavna uloga je razmena gasova. Znači, iz krvi se uzima CO2 i onda mi to izdišemo, a u krv se ubacuje kiseonik da nahranimo mozak i telo. Alveole imaju tanak zid i oko njih su sitni krvni sudovi, to jest kapilari. To je kao faktički karburator u motoru. Znači, meša tačan odnos vazduha i goriva da bi dobio energiju. Isto važi i sa ugljen dioksidom i kiseonikom. Kod HOBP-a, zbog hroničnog nadražaja, najčešće bilo da je to možda dim, zagađenje, prašina, neke hemikalije itd., nastaje stalna upala. A ta upala vuče dve ogromne posledice. Znači imamo konstantni oksidativni stres, po znacima navoda rđenje tkiva, i u plućima nastaje višak slobodnih radikala. Takođe, imamo i nepravilno zarastanje. Znači, telo pokušava da se popravi, ali umesto elastičnog tkiva pravi previše ožiljka i dolazi do fibroze. Rezultat, membrana za razmenu gasova postaje deblja, alveole gube finu tu strukturu, a protok vazduha postaje sve teži. Znači, suština je da dva glavna mehanizma opstrukcije postoje da bi razumeli te simptome. Znači, HOBP ograničava protok vazduha, uglavnom kroz, kao što rekao, dva mehanizma. Prvi, gubitak elastičnog povratka faktički i kod emfizema se razgrađuju elastična vlakna i pregrade između alveola. I onda male disajne grane imaju sklonost da se faktički urušavaju pri izdisaju, pa vazduh ostaje zarobljen. Takođe, hiperinflacija pluća, kada su one prepunjena, da tako kažem, vazduhom, takođe, suženje disajnih puteva, jer kod hroničnog bronhitisa dominiraju višak sluzi, goblet ćelije rade preko norme, edem sluznice, znači oteklina, imamo bronhospazam, to je stezanje mišića i vremenom fibroza koja sužava lumen i čini promene manje reverzibilnim. Plus, oštećene su cilije, pa je slabije čišćenje bakterija. Automatski dolazi do mnogo većeg rizika od infekcija i egzacerbacija. Takođe, kada pričamo o simptomima i tome kako da ih prepoznate bez panike, najčešći su dispnea, znači kratak dah, prvo pri naporu, a kasnije u miru. Zatim kašalj može biti suv ili produktivan, kod hroničnog bronhitisa često dugotrajan sa ispljuvkom, onda imamo wheezing, to je ono sviranje, stezanje u grudima, takođe umor, smanjenje tolerancije napora u težim stadijumima, gubitak težine i mišića čak, i klasična školska podela, imamo, da kažem, pink, pufer, u smislu borac,
kahektični pacijent koji je izrazito mršav sa dispneom, osjećajem gubitka vazduha, relativno, da kažem, normalnim zasićenjem krvi kiseonikom i kod ovih pacijenata uvek postoji ta pretežna emfizemska komponenta. I onda imamo blue bloater, na engleskom je takav naziv, ali znači to je zadovoljni pacijent koji ima višak kilograma, ali sa padom koncentracije kiseonika često je pospan, onako modar i šta je suština kod njih, oni imaju više vuče ka bronhitisu, znači više šlajma, oni su uglavnom cijanotični pa mogu biti, kao što rekao, i punije građe, ali ovde je suština da znači ovi pink puffersi, znači više emfizem i oni su uglavnom mršaviji i imaju, da kažem, to disanje, hiperinflaciju i taj drugačiji sistem kako ih sve ovo poveća. U praksi, znači, većina ljudi ima mešovitu sliku. Nije to izrazito jedna grupa, druga grupa. HOBP, znajte da nije samo loše disanje. Vremenom može da napravi ozbiljne komplikacije, kao što rekoh, egzacerbacije. Znači, akutna pogoršavanja, nekad u ili do 14 dana, često zbog infekcija, ali i zbog plućne embolije, srčane slabosti, aritmije, infarkta. Tokom egzacerbacije raste upala, raste obstrukcija, ugljen dioksid se teže izbacuje i onda imamo hiperkapniju, može se pojaviti i hipoksemija. Znači, pneumonije i ponavljanje infekcije se uglavnom dešavaju zbog slabijeg mukocilijarnog klirensa i kolonizacije disajnih puteva. Pa onda imamo plućnu hipertenziju, da kažemo, uvek sa te desne strane, da kažem, srčano propuštanje i hronično nizak kiseonik koji sužava krvne sudove u plućima, diže pritisak, opterećuje desnu komoru, znači otok se uvek pojavljuje i ima, na primer, na članku, pa onda izražene jugularne, na primer, vene, pa povećana jetra, scites, i tako dalje. Ima ih puno. Zatim, imamo policitemiju, kada je kiseonik hronično nizak, bubrezi dižu eritropoetin i šta se dešava onda? Onda raste broj eritrocita. Znači, to je isto veoma veliki problem. Takođe, može doći do pneumotoraksa kod emfizema, znači velike, da kažem, vazdušne šupljine mogu pući i to je onda jako opasno. Takođe, sekundarni spontani pneumotoraks, iznenadni bol u grudima, plus naglo pogoršanje daha, sve se to pogoršava naglo. Takođe, kada pričamo o svemu ovome, u smislu dijagnostike, znači, kako bi ljudi rekli narodno, samo duvajte u cev i to je ključno. Ako postoji sumnja na HOBP, najvažniji test je spirometrija, znači, da li je to nakon bronhodilatatora, kako god, i tu se sad mere razni parametri, da vas sad ne zamaram time. Znači, tu već pričamo i možemo da kažemo da, na primjer, ima neke trajne obstrukcije, shodno, na primjer, FEV1, FEVC i tako dalje. Znači, FEV1 pomaže da se proceni težina obstrukcije, dalje, znači, radi se prema potrebi. Onda imamo onaj CAT score i istorija egzacerbacija za procenu simptomatskog tereta i, da kažem, rizika, i to je negde onako gold logika. Pa onda imamo pulsnu oksimetriju, znači neka te gasne analize za ugljen dioksid i kiseonik, pa može da se radi RTG, znači da se vidi ta hiperinflacija, da li je možda spljoštena dijafragma, po potrebi se čak radi i CT, znači bolje je za emfizem ili za ove, da kažem, druge komponente, i često imamo razne još testove gde se procenjuje, znači, funkcija, da kažem, šta se dešava sa kompletnom površinom pluća i eto, često se i radi taj DLCO test. I kada pričamo o svemu tome, ponekad se radi i taj alfa-1 antitripsin i tu uglavnom bude, da kažem, deficit. I znači, mnogo je bitno da prekinete izlaganja toksinima, naročito pušenju. To je intervencija sa najvećim uticajem na tok bolesti. Pa onda sad tu imamo razne vakcine, bilo da je to grip, pneumokok i tako dalje, prema već preporukama u vašoj zemlji, odakle, jer infekcije guraju egzacerbacije i onda se vrtimo, da kažem, u krug. Pa onda imamo tu pulmološku rehabilitaciju, to je jednostavno jedan strukturiran program, trening, edukacija, pa onda nadzor,
naročito saturacije, koji dramatično vraća onako funkcionalnost. Pa onda imamo te inhalacione terapije i osnova su, da kažemo, bronhodilatatori, znači za brzo olakšanje, znači da li je to salbutamol, ipratropium i tako dalje, znači tu je ona podela SABA-SAMA, onda imamo LABA-LAMA kao dugodelujuća, da kažemo, baza, pa inhalacioni kortikosteroidi se često dodaju, ali selektivno i često prema eozinofilima i, da kažem, istoriji ove egzacerbacije, i to nije za svakog. Znači, pravilna tehnika inhalatora je presudna, loša tehnika, lek ne stiže gde treba. Takođe, kiseonik, kada je indikovan i uz koje ciljeve, sve se to često onako prati, gleda, da se vidi koji su procenti i u akutnim nekim situacijama da se izbegnu komplikacije, jer ponekad se može i da se pretera kiseonikom, terapijom. Znači, mnogo je važno, naročito kod hroničnih retentora koji imaju problem sa ugljen dioksidom. Takođe, dugotrajna kućna oksigenoterapija se uvodi kod jasno definisanih kriterijuma gde je hipoksija i gde ima komorbiditet. Znači, sada kada pričamo o nekim hiruškim procedurama i nekim opcijama u svim ovim slučajevima, može i tu svašta nešto da se radi. Znači, kod pogoršanja cilj je brza bronhodilatacija. Znači, kombinacija, kao što rekao, ovih SABA-SAMA, često u nebulizaciji. Takođe, sistemski kortikosteroidi, kratko, oralno ili intravenski, antibiotik, ako je klinički to onako usmereno na bakterijsku infekciju, na primjer promena boje, volumen sputuma, febrilnost laboratorija, neinvazivna ventilacija. Znači, kod respiratorne insuficijencije i hiperkapnije, pa onda je bitno da je pažljivo titriran kiseonik. I ovo je razlog zašto ljudi sa HOBP-om treba da imaju akcioni plan, tako da kažem, sa svojim lekarom. Kada je dovoljno pojačati inhalatora, kada je hitno, pa onda vežbe disanja. Biće poseban video, znači, o vežbama koje možete da radite, naročito je to za HOBP i generalno. Biće tu puno vežbi, tako da u narednim danima ću i to izbaciti. Sada, kada pričamo o ishrani i metabolizmu, da kažem, hrana menja faktički količinu ugljen dioksida koje telo proizvodi. Kod metabolizma ugljenih hidrata u proseku nastaje više ugljen dioksida nego kod masti. Zato kod ljudi sa HOBP-om, koji već imaju problem da izbace ugljen dioksid, logika, da kažem, niskog unosa ugljenih hidrata, keto pristupa, je logika u smislu manje ugljen dioksida kao otpad, potencijalno manja potreba za napornim ventiliranjem. Plus, kod nekih ljudi se smanjuje hronična upala. Znači, važna je granica, ovo nije keto slatkiš i šejk, ideja je prava hrana, jedno sastojna, što bi ljudi rekli, znači onako kako je to Bog stvorio, i plan koji se uklapa u, da kažemo, stanje osobe. Takođe, kod HOBP-a koji imaju mršavljanje i gubitak mišića, loše vođena restrikcija može da pogorša stanje, zato je bitno da se plan pravi, da kažem, izuzetno pametno. Takođe, često može intermitentni post i povremeni duži post da pomognu u smislu smanjenja upala, da se aktivira autofagija, reciklaža oštećenih proteina i potencijalno da se utiče na procese povezane sa ovim ožiljcima, to jest fibrozom, i da se stimulišu regenerativni procesi koje naše telo prirodno ima. Takođe, ovo je bitno da sve radite u kontaktu sa lekarom, jer, na primjer, duži neki postovi, tipa 72 sata i tako dalje, nije za svakog, posebno ne bez nadzora, kod ljudi koji imaju nisku telesnu masu, imaju dijabetes, bubrežne probleme, aritmije, steroidnu terapiju ili česte egzacerbacije. Ako se uopšte radi se individualno i uz medicinsko vođenje. Kada pričamo o suplementima i oksidaciji, ovde je velika stvar oksidativni stres, pa je bitno da se antioksidanti i određeni suplementi uzimaju i ako to gledamo kroz prizmu, na primjer, vitamin E, naročito tokotrienoli, u nekim eksperimentalnim modelima su pokazali potencijal protiv oksidacije. U nekim protokolima se često pominju neke više doze, mnogo bitno da se, znači, tu vodi računa, jer oni mogu da imaju interakcije u smislu sa nekim lekovima koji utiču na koagulaciju i tako dalje. Onda vitamin D3 često je problem zato što je uglavnom vitamin D u deficitu kod puno ljudi. I da kažem, i on ima taj antiinflamatorni efekat, što je jako važno u celoj ovoj priči,
I ovde se isto pominju neke visoke doze, toga ste bili svedoci i da su neki lekari preporučivali, naročito dok je bila korona aktuelna, uz redovnu laboratoriju da se vidi šta se dešava sa ostalim parametrima. Takođe, vitamin K2, jer je on jako dobra pratnja vitamina D, pa onda vitamin C, naročito iz hrane, ko ne može da unese, onda znači suplement, jer je jako dobra antiinflamatorna podrška. Takođe, melatonin, postoje radovi gde su posmatrali taj oksidativni stres i simptome, znači i on može da dovede do nekih poboljšanja, ali kao što rekoh sa lekarom, ima i prirodnih nekih stvari. Što se tiče biljaka, interesantno je da, na primjer, ima ih puno i evo pomenut ću neke. Naravno, cvet divizme je interesantan jer sadrži kvalitetne sluzi koje oblažu bronhije i jako dobro pomažu kod kašlja. Takođe ima i puno i saponina koji pomažu to iskašljavanje, tako dalje. Onda imamo, na primjer, crni slez koji je takođe dobar po svojim emolijentnim svojstvima. Ima puno tih korisnih sastojaka koji oblažu sluzokože disajnih puteva, ublažavajući iritaciju, smanjujući upalu i tako dalje. Kod nadržajnog kašlja je dosta dobar. Onda sladić je jak antioksidant, ima isto ekspektoransko dejstvo i ima, da kažem, još njih koji su interesantni, poput, na primjer, bokvice, ona ima dosta protivupalnih i antimikrobnih svojstva, oblaže takođe zbog te sluzokožu disajnih puteva, smanjuje iritaciju, zatim nana je uvek dobra, naročito kod HOBP-a, generalno taj mentol dobro utiče na smanjivanje i razlaganje sluzi, pa onda imamo plućnjak, on je dosta dobar, generalno ima flavonoide, oni deluju protivupalno, to je jako dobro. Takođe imamo zeleni crni čaj, oni isto pomažu za sluz, da se ona iskašlje, razlažu je i jako je dobro zato što i čak taj kofein pomažu u ovim nekim slučajevima. Onda imamo timjan koji je jako dobar u smislu etarskih ulja, imaju puno timola i ostalih snažnih antimikrobnih i ekspektoransnih, ovako da kažem, činioca. Čiste disajne puteve, pa onda imamo bosiljak i on je takođe isto dobar zato što pomaže čišćenje generalno i jača plućno tkivo. Onda imamo jagorčevinu koja je mnogo dobra zato što ima te saponine i ona jako dobro rešava sve to u smislu iskašljavanja, znači jako dobro stimuliše, da kažem, proizvodnju tog sekreta koji će se lakše izbaciti i u principu i kod tog produktivnog kašlja je jako dobra. Onda eukaliptus, ulje eukaliptusa takođe je veoma dobro. Majčina dušica, znači ima antiseptičko, spazmolitičko dejstvo, pomaže generalno kod tih grčeva, kod izbacivanja, iskašljavanja. Onda oman, takođe njen koren je dosta dobar zato što ima i inulin i generalno antimikrobno i ekspektoransno dejstvo, rastvara taj gusti sekret i eto, da kažem, još neke biljke su tu interesante, tipa očajnica, takođe je jako dobra. U principu, generalno, treba znači da se uzima i sve na bazi meda, znači generalno proteinski napici, vitamin 9 sam pomenuo, kalcijum, vitamin C, vitamin E, riblje ulje, magnezijum, sve to znači šta tu ima, da kažem, zajedno sa eto možda ljutom paprikom, to je isto interesantno, pa onda beli luk kada pominjemo, kurkuma je jako dobra, već sam pomenuo omegu 3. U principu možete da istražite, da vidite, da pogledate, zato što dosta sada dobrih, kvalitetnih firmi pravi kombinacije ovih čajeva, bilo kroz tinkture, bilo kroz neke mešavine u formi, da li to kroz med i tako dalje, pa eto, proučite sve ovo. Ženšen se pominjao jedno vreme kao jako dobar za upalu, ali i on ima neke interakcije i bitno je da bude kvalitetan, tako je mnogo bitno da izlažete sebe suncu, zato što sunce će smanjiti, da kažemo, patogen u okruženju, poboljšat će sintezu vitamina D, znači imamo spektre, da kažem, sunčeve svetlosti i onda jako je dobar i antiinflamatorni efekat, uticaj na tkiva i kada ljudi sa HOBP-om duže borave napolju, može značiti manje unutrašnjih ovih zagađivača, naročito ako pričamo o nekom selu, šumi i tako dalje, i sunce, generalno i boravak napolju imaju realne koristi i kroz kretanje, kroz raspoloženje, kroz
sve te onako kroz jednu kompletnu sliku. A što se tiče nikotina, važno je tu da shvatite da ima jedna klopka, u smislu jedan psihofiziološki deo, u smislu da mnogi ljudi sa HOBP-om nastavljaju da puše jer imaju osjećaj da ih cigareta smiri i čak da lakše dišu. I tu sad dolazi do toga da nikotin i adrenalin mogu privremeno da daju osjećaj otvaranja disanih puteva i smanjenja stresa, ali cena je katastrofalna za to, zato što uz nikotin dolazi paket dima, da kažemo brdo nekih toksina, koji ne da hrane upalu, nego podižu i oksidaciju i svašta nešto. Takođe, nikotin utiče na receptore koji se vremenom podešavaju, tako da bez nikotina raste i, da kažem, ta jedna vrsta iratabilnosti i onda dolazi do anksioznosti, do pada raspoloženja, a adrenalin daje te neke specifične vaskularne efekte, ali dugotrajno može iscrpljivati sistem. I takođe, hemija one nagrade u mozgu se može vremenom jednostavno poremetiti. Takođe, kada pričamo o tome, o pušenju, treba vremena da se jednostavno naše telo odvikne, kod nekog će to biti možda 2 ili 6 nedelja ili možda više, tako da potrebno je da progurate kroz taj period. Često se pominju i vitamini B grupe, u smislu B1 kao podrška nervnom sistemu kod razdražljivosti i neki da kažemo čajevi, čisto onako da se smiri, ali svi ti suplementi moraju biti isključivo, da kažem, aminovani od strane lekara, tako da uvek gledajte da se uz adekvatnu terapiju imate i psihološku podršku, naročito to kad su teže bolesti u pitanju, kada je to prestanak pušenja i tako dalje. Nadam se da vam je ovaj video malo približio ovo, možda što niste imali priliku da čujete, vidite i kako već. Pa napišite sad u komentarima šta je vama najveći okidač možda za gušenje, da li su to stepenice, hladan vazduh, stres, infekcije, dim ili nešto drugo i kako vi, da kažem, se borite sa ovim, da li imate neke savete, preporuke i kom timu pripadate, da li više znači imate problem sa kašljem, sa šlajmom ili pak češće ostajete bez daha i nemate nikakav ni šlajm. I eto, znajte da čitaju ljudi komentare, znači će nekome da preporučite neke vaše, možda eto i prirodne sastojke koje ste vi koristili i značili su vam. I da, eto, u nekom od sledećih videa će biti, znači, vežbice koje možete da radite za HOBP. I eto, do tada vas ovako pozdravljam, hvala vam na svemu i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!